Kad ti i tvoja majka toliko poštujete crkvene praznike, kada ste konstatovali da svakako crkveni brak ništa ne vredi? Ja to konstatovala. Ja to nisam rekla. Možda je ona rekla, ja nisam rekla. Nije rekla crkveni, uopšte rekla sam... Kad je, šta je rekla? Ona kad je bilo ovdje, ja ne znam šta ona pričala. Evo sam ja šta je rekla. Evo šta mi je rekla, da ima ako se neko ne... Nije ošte smo imala crkveni brak, rekla je samo... Na sve šta to tamo. Ako taj brak dve godine već kao nije u fazonu funkcionisao, ako ne mojete krizu sada zbog toga... Ne, ona je meni pričala, to je bio snima koji su pustila, su to istupi. Rekla mi da nemam zbog čega da se osjećam loše i da nisam ja kriva što to njima nije išlo šta god i onda je pomenula to. A šta je bilo, izvini, pitanje pre toga? Ja praznik je to kako poštujem i volim. Pogotovo Božić, ja sam iz mešovitog braka, tata mi je muslima, mama mi je hrišćanka, to jest krštene smo, to jest ja sam se krstila naknadno jer verujem u Boga i volim idem u crkvu i volim praznike i poštujem ih i to je to, nema što da... To ja ne krijem niti... Izvolite, Kristina. Evo, ja bih samo se nadovezala za to, pošto se očigledno radi o mom crkvenom braku. Ja bih samo rekla da ja naravno verujem u crkveni brak, kao i u svoj brak koji je sklopljen u crkvi, od strane mog popa koji je mene krstio i njegovog popa koji mu svake godine dolazi za slavu. Tako da ja sam taj crkveni brak naravno sklopila iz ljubavi, što ja govorim naravno svoje ime, iz ljubavi, iz poštovanja prema crkvi, naravno smatram da se time, to je neka kruna ljubavi, kruna nečega, građanski, to je papir, sa papirom možeš samo da se finansijski obezbediš i tako dalje, da uzmeš prezime, ali crkveno je nešto gde jednostavno pred Bogom krunišeš svoju ljubav, tako reći. Ja naravno shvatam to ozbiljno i ta priča non stop koja se poteže da naš brak nije valjao dve godine i tako dalje, opet mogu da potegnem pitanje zašto se gospodin venčao i građanski i nakon par meseci u crkvi. To je bilo pre godinu i nešto dana, znači onda godinu dana nije valjalo pre bilo kakvog braka. Tako da sve to pada u vodu, to je totalna glupost, to je ovaj samo način da se Slobodan opere od svega. Ili jednostavno, očigledno, mu nešto fali njemu samom, čim je ušao u sve to, ako to tako nije valjalo s njegove strane. Ja opet ponavljam, sa moje strane je bilo iskreno, ja sam sudila iz ljubavi, nisam morala da sudem iz bilo kog rada, ni finansijskog, ni nekog moralnog, nisam bila trudna, niti bilo šta što me teralo u taj brak, osim iskrene ljubavi. Tako da, uzeli... Pa kaže da si mi se kajala već istog dana kada ste se... Samo da završim. Tako da ti pokušaj da se on opere su za mene jako smješni i jadni prvenstveno, to je pljuvanje po meni, po svemu, ali opet ostavljamo to da radi, ne dotičem, mislim dotičem na neki način, meni je to stvarno jadno od njega. A samim time što je ustao i rekao kako mu je, ne znam, bolje veze nego što je bio, mislim, to je lepo, smisli nešto drugo reci, čak i da je to istine, ne znam nešto, to je jadno reći, vrlo jadno, pogotovo što sam ja ovde, pogotovo to nije veza, to je brak, pogotovo nakon svega što je meni učinio, da tako nešto kažeš, to je jadno. A opet ponavljam, crkveni brak je za mene bio krunisan na naše ljubavi, nije uspelo, ali nema potrebe da se poteže da to nije vredno. Nemam bilo kao, samo da završim. Nije vredno da je bilo dan Slobodana, znači ako je sad upadaš, samo da završim, da je bio dan, a kamoli, ne znam ja, par meseci, evo, prošle više od pola godine, za mene je to bilo iskreno, nije uspelo, pa nije uspelo, ali opet ne treba to da se pljuje, niti da se poništava, niti bilo šta. Evo, samo pošto gledam u pitanju da odbranim na moju mamu, ona to nije sigurno rekla, sećam sad što je rekla, zaboravila sam, pošto je bila izgubljena skroz, crkveni brak pomenula nije žena, to je te provokacije, ako ona nasjeda, ja neću da nasjedam, tako da volim moju mamu, pozivim ovim putem, znam što je rekla, što je